li neko od vas ima karijes? Neko, nemate karijes? To je jako dobro. Šta je to karijes? Nešto što se pojavi tamo u zubu i kada dođe do toga, onda zub počne da boli. I gde onda mora da se ode? Kod zubara. Mora da se ode kod zubara, da on to pregleda, da vidi i onda uzme neku tamo bušilicu, pa tamo zuji, pa buši. O, jeste bili nekada kod zubara? Da. Bili ste kod zubara. Je li bolelo kad vas je bušio zub? Da. Jao, to baš nije prijatna stvar, je li tako? Dobro. A kažite mi, da li znate šta je to anestezija? Znamo, čuli smo, jeste nekada doživeli da dobijete tu anesteziju. Zašto ta anestezija bude? Pa kaže kada to injekcija koja se stavi tu unutra i onda manje, onda ne boli, je li tako? Šta se u stvari dogodilo? Jednoga dana Tanja je počela da doručkuje zato što se pripremila da ide u školu. I kako je zagrizla jedan zalogaj hleba, samo je viknula, jao! Mama kaže, šta je bilo, šta se desilo? Mama, zaboleo me zub. Mama kaže, dobro, ništa, dok ti budeš u školi, ja ću zakazati kod zubara, pa će on to da pregleda. Ne boli me više, prošlo me je. Samo da znaš, kad počne zub da boli, kazala je mama, to ne može samo od sebe da prođe. A danas imam kontrolni i zato moram da idem u školu. I brzo je uzela torbu, stavila na rame i krenula u školu. Prošao je prvi čas, pa je prošao drugi čas, a nju je i dalje bolelo. I kad je došao veliki odmor, nazvala je mamu i kazala, mama, jako me boli i ne mogu više da izdržim. Nemoj da brineš. Ja ću zakazati kod zubara i danas popodne ćemo, ali to će da boli. Nemoj da brineš. E, pozvaćemo i tetko Ivanku da ide zajedno sa nama i vidjet ćeš, bit će to sve dobro. I kada je otišla kod učiteljice i kazala da mora da ide, stvarno je pustila da ode hitno kod zubara. I dok su oni polako išli prema zubaru, jao, to će mene jako da boli, pa ja neću moći da izdržim, posle neću moći ni da jedem. Nije to ništa, kazala je tetka Ivanka. On samo tebi da jednu anesteziju a šta je to? Pa to je kao kad te malo komarac bocne. Nije to ništa strašno. I onda te ništa neće boleti, neće biti problema. Stigli su tamo, ušli su u čekaonicu, sačekali da jedan pacijent koji je već bio izađe i onda su ušli unutra. Mama kaže, ići ću ja sa tobom, nemoj da brineš. A onda su pitali doktora, da li može i tetka da uđe unutra? Ma kako da ne, ali to ništa neće boleti, neće to biti ništa strašno. I dok je sedela na stolici, mama je stajala s jedne strane, tetka je stajala s druge strane i stvarno zubar je bio jako pažljiv. Dao joj je tu jednu malu bocu, tu anesteziju, popravio zub i sve je bilo dobro. Mogla je ona već posle 2 sata da jede, nije bilo nikakvih problema. I baš je bila radosna što je sve prošlo dobro. Znate, kažu da je jako važno da peremo zube. Kada? Posle jela. Zato što hrana ostane tu između naših zuba i onda može od toga da se stvori karijes. Zato zapazite, moramo da pazimo na svoje zube. Kada jedemo, uvek siguran sam da imate svoju četkicu, da imate svoju pastu i da samim tim zubi budu zdravi, onda se neće pojavljivati karijes i nećete moći trebati ići kod zubara.